Gospodin Tolić, opet vi. Dobro jutro. Ako nismo dosadili, izvolite. Niste dosadili iz prostog razloga što ste uvek tamo gde se nešto radi. I dolazići ovamo, razmišljao sam o tome da niko kao komunalac nije vezan za termine, za datume, za godišnja doba, za ono što je aktuelno. Ovih dana radite na stadionu, prvenstvo počinje za koji dan. Do skoro ste radili onaj veliki park, tu je na samom kraju. Evo ga, približava se i 28. i Vašar, i evo nas na Vašaru, odnosno na prostoru za Vašar. Da, sada mi je stadion malo preklopio ovaj termin, znači se zna da mi u ovo vreme radimo ovde. Pre dve godine je bio onaj najteži posao kad smo morali da dovedemo svu instalaciju, vodu, struju, kad smo sređivali ovaj prostor, šljunčali. Sada je već to onako više neka rutina, treba sve ovo popositi, da opet vratimo taj transformator, da uključimo električnu struju, električnu energiju. To ćemo tokom naredne nedelje uraditi. Sa košenjem smo već pri kraju, dakle to će sutra biti gotovo. 22. to je ne ovaj, nego onaj drugi ponedeljak, ono posle radničkog, će biti licitacija već parcela. I Vašar bi trebalo zvanično da krene u nedelju, 28. je nedelja, ali verujem da će već od petka obično to ranije, da. I subota sigurno već tu biti ljudi. Tako da gledamo da im omogućimo da što pre krenu. Dakle, od ponedeljka do 22. kad bude licitacija, oni već mogu ovde da postavljaju svoje tezge, radnje, ko već šta ima. Ovo je koja, treća godina? To je treća godina na ovoj lokaciji. Šta si izvukli kao iskustva što bi možda trebalo, da li pristup, da li parking? Ova lokacija je za sad dobra, nema nekih većih problema. Verovatno ćemo ove godine pojačati jedan potez sa strujom, tu gde su mekike i gde se najviše troši. Imali smo prošle godine tu malo iskakanja, ispadanja osigurača. Tako da ćemo verovatno to uraditi, to je potrebno. I čekamo da bude završen koridor, da se i ovaj put dozvoli za prilaz Vašarištu. To će biti taj problem koji je već poznat. Milicija ima takođe iskustvo i od prošle i preprošle godine, pa se nadam da ćemo u saradnji sa njima taj prilaz ubrzati nekako da se ne stvaraju te gužve. Inače će opet, što se parkinga ovde tiče, kada se već stigne do Vašarišta, opet će raditi parking servis, već to biti organizovano, ljudi će se usmeravati tamo gde ima slobodnih parkinga, tako da je to već s naše strane sve se zna i to je već rutina. Treba postaviti ove toalete, WC, dole ide ona ograda, ali ćemo to, kažem, za ponedeljka, za neki dan sve završiti. Da li su već počeli da vas zovu Vašarči u smislu nekih uslova? Tako, mi su krenuli već pre desetak dana, dakle mi smo s njim u kontaktu, imaju i telefon od ovih naših ljudi i da ne zaboravimo, dakle juče smo imali nadzorni odbor, donosili sve te odluke oko Vašara. Najvažnije je cenovnik, dakle ostaje isti, to je četvrta godina za redom kako ne menjamo cene. Namera nam je da bude što više radnji, da bude što više ljudi, da i oni nešto zarade, nama svakako ostane neki deo, dovoljno je. Tako da smo i te odluke doneli, otišli su dopisi svima, dakle i veterinarskoj inspekciji, i sanitarnoj, u elektrodistribuciji, svim službama, opštinskim inspekcijama. Tako da će svi uraditi ono što je potrebno. Mi ćemo takođe naredne nedelje ovde i to, kažemo, tretirati ovaj potez protiv krpelja i insekata. To je obaveza naša. Protiv zika komaraca. Da, pa pa izgleda da su naši dosta izujedani, naši sportisti. To je zahtev sanitarne inspekcije, dakle moramo uzorkovati vodu, jako iz gradskog vodovoda, što tako da će se sve to završavati, dakle da ne dužimo i da ne oduzimamo vreme, sve je krenulo i sve će biti završeno. Veliki je prostor i ono što je utisak Vašarđija, da se pirotski Vašar probija
i da je već među najbolje vašare u Srbiji. Pa tako oni kažu da smo tu negde u vrhu. U gornjem delu tabele. Da, prva tri. Jedini je problem i jedina i to i njihova zamerka, taj prilaz, ali kažem, to će se verovatno možda do godine ili tamo naredne neke rešiti kada bude završen koridor. Kako veše korisna površina, na koliko hektara ste ovde? Pa veliko je ovde, mi smo negde na oko 4, a ovaj potez je 10 hektara, tako da mi to možemo stalno širiti ako se ukaže potreba. Ostavljam prostora da se uskoro vidimo ponovo. Hvala vam puno. Hvala.